Pre više od dve nedelje u Vranju je održan sastanak između predstavnika Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke, a tema i povod sastanka je bila saradnja u kampanji povodom predstojećih predsjedničkih izbora. Ispred Socijalističke partije Srbije bio je Branko Ružić, a ispred Srpske napredne stranke je bio Dragan Stevanović. Sastanku su prisustvovali predsjednici opštinskih odbora i jedne i druge stranke i koordinatori. Na sastanku je dogovorena saradnja između SNS-a i SPS-a u cilju zajedničkog nastupa tokom kampanje i saradnje sve do predsjedničkih izbora. Naš odbor je imao predstavnika na tom sastanku. Sa druge strane, Socijalistička partija Srbija nije imala predstavnika iz Bosilegrada, ne znam iz kojih razloga, njihov se predstavnik nije pojavio. Međutim, mi smo u globalu dogovorili tu saradnju. Nakon toga smo imali sastanak ovde na lokalu sa predstavnicima SPS-a, pokazali smo našu spremnost, dobru volju i otvorenost za saradnju u cilju podrške našeg zajedničkog kandidata Aleksandra Vučića na predstojećim izborima. Do sada nemamo zvaničnu potvrdu šta je odbor SPS-a odlučio ovde na lokalu, što ne znači da do saradnje neće doći, kažem, naš odbor, naša stranka, mi smo otvoreni i dalje za svaku vrstu saradnje, naravno, zarad cilja koji smo zajednički sami sebi postavili. Što se saradnje na teritoriji Bosilegrada na lokalu tiče, naš odbor je napravio saradnju i dogovorio sa SPO-om. Njihovi su se predstavnici nama obratili, sa njima smo dogovorili saradnju. Imamo saradnju sa Socijaldemokratskom strankom, sa njima smo išli u koaliciji na predstojećim lokalnim izborima. Nezvanično, koliko možemo da primetimo, predstavnici pokreta To smo mi. Nezvanično imaju nameru da podrže naše kandidata. Mi tu njihovu odluku pozdravljamo, nama je drago da su prepoznali kvalitet, da su prepoznali vrednosti za koje se svo vreme mi ovde kao opozicija na lokalu borimo i pa da je konačno došlo vreme kada su odlučili da podrže ono što je održivo, ono što je napredno, ono što je progresivno. Besmisleno je dalje se zalagati za demagogiju i za nešto što nikuda ne vodi. Tako da još jednom ponavljam da je nama drago da su i oni prepoznali kvalitet naše borbe, kvalitet naše politike i ideja koje mi zastupamo, za koje se borimo i doneli odluku da podrže naše kandidata za predsjedničke izbore. Ono što u ovom trenutku mogu da kažem, naš odbor je jedinstven i jedinstveniji nego bilo kada. Jedinstveni smo, slažemo se, radimo zajednički, zajednički nastupamo koliko god pokušavali sa strane da nam nametnu bilo šta, mislim, protivnici, oni koji, neistomišljenici, oni koji nam ne žele dobro, neće uspjeti ni na koji način da nas poljuljaju i da razbiju naše jedinstvo koje smo gradili i koje i dan danas gradimo. Pa, mi smo prisustvovali juče toj ceremoniji, tim dešavanjima, zajedno sa načelnikom okruga koji je tim povodom došao juče u Bosilegradu. Propratili smo sva dešavanja, pridružili smo se aktivnostima koje je vlada Srbije imala ovde kod nas u Bosilegradu. Što se donacija tiče i podrške, mislim da je ok, svaki put sve što bude došlo u Bosilegradu je dobrodošlo. Što se socijale tiče na drugoj strani, da podsjetim samo da je ministar Vulin, pored toga što je otvorio kancelariju gde će se vršiti pregled i ljudi više neće moći da idu u Vranje zbog raznoraznih dokaza, potvrda, uverenja. Pored toga, ministar je obišao i azilante koji su smešteni ovde u Bosilegradu.
sve to humano, sve to u redu. Na drugoj strani mi imamo naše ljude koji su u dubokim socijalnim potrebama, koji žive jako teško i jako loše. S obzirom da se iz budžeta izdvajaju velika sredstva namenjena za socijalu, mišljenja smo i svo vreme se borimo da se ta sredstva pravednije podele i da ljudi koji su stvarno u socijalnim potrebama, da do njih ta sredstva stignu, a ne da upravo ta lica za koja su ta sredstva namenjena, koji imaju potrebe da im centar za socijalni rad pomogne, ti su ljudi na margini, ti su ljudi izvan sistema, a sredstva se troše u neke druge svrhe. Uzimaju ih ponekad mladi, pravi, zdravi, radno sposobni. Izdvajanje za socijalu je nužno i potrebno s obzirom na bedu i siromaštvo u kojima naši ljudi žive. Međutim, izdvajanjem za socijalu mi ništa ne rešavamo. To je samo odlaganje problema, čak što više mogu reći i nagomilavanje problema. Ispred svega treba staviti u prioritet ekonomski razvoj. Jer bez ekonomskog razvoja i bez oporavka privrede, bez ekonomskog napretka, nećemo mi rešiti sve probleme koje imamo. Prvo i osnovno je pokrenuti privredu, pokrenuti poljoprivredu, pokrenuti točak, stvoriti novostvorenu vrednost, napraviti bazu. Koliko god si neko zavaravao da je danas dobro, a sutra nema veze kako će, mislim da je to pogrešno razmišljenje. Ne možemo očekivati da će nam sutra biti dobro, jer to dobro nema odakle da dođe. Ono što radimo danas, trpet ćemo posledice sutra. Tako da sve zavisi od toga kako čovjek, onaj koji vodi sredinu, kakav pogled ima na ekonomiju, kako shvata situaciju i čemu daje prioritet. Po meni, ključ razvoja, ključ napretka je ekonomski razvoj. Mi se suočavamo sa strahovitim problemima, mi smo izgubili smo mlade, radno sposobne, izgubili smo pametne, otišli su mladi. To je katastrofalno za našu sredinu. Znači, lokomotiva je otišla, ostali su vagoni. Pitanje je dokle će i ti vagoni sami uspjeti da se kreću po nekoj inerciji, da tako kažem. Na jučerašnjoj preskonferenciji ministar Vulin i sam predsjednik opštine spomenuo je formiranje socijalna preduzeća. Ako mene pitate, ja bi ispred socijalnih preduzeća razvijala, pomagala, posticala održiva preduzeća. I akcenat bi trebalo dati na to. Naravno, svi oni koji ne mogu svoj problem da reše u preduzećima koji posluju po strogo tržišnim uslovima, socijalna preduzeća su alternativa. I to je juče ministar Vulin napomenuo, ne treba sada na taj način gušiti ono što je zdravo i ono što je motor, ono što je pokretač. Znači, tu treba biti oprezan, socijalna preduzeća treba praviti samo za one kategorije ljudi koji ne mogu svoje probleme da reše u preduzećima koji posluju u surovim tržišnim uslovima i za njih bi eto ta socijalna preduzeća bila alternativa, vodeći računa da se opet ovaj balans ne naruši i ne ugrozi onaj koji posluje zdravo. Pa ja se bojim da se sad na ovaj način samo ono što je išlo preko Centra za socijalni rad, što se trošilo na nekakav dobrovoljni rad koji se ljudima nudi i daje, koji ljudi za to svoje dobrovoljno angažovanje uzimaju neki novac, pritom naravno nemaju poreze i doprinose, vreme prolazi, nemaju staž, nemaju osiguranje, što je izuzetno loše. To su sve potencijalni budući socijalni slučaj. Upravo tako. Pa,
Na ovaj način, ja zato kažem, mi ne rešavamo problem. Mi problem odlažemo i nagomilavamo. I problem je iz dana u dan sve veći i veći. Ja se bojim da se sad ne desi da po istom tom principu, kao što se preko Centra za socijalni rad angažuju ljudi koji su zdravi i mogli bi komodno bez problema da odu i da rade u realnom sektoru, gde će zarađivati i za sebe, i za državu, i za lokalnu samoupravu, i za budžet, i svima će... I za svoju budućnost. Da, na taj način će dati maksimum od sebe i bit će svima od koristi. Trenutno su oni na teret budžeta i bojim se da se sad samo to ne promeni umesto taj dobrovoljni rad, da se to pretoči u ta socijalna preduzeća. Iskreno, ako bude tako, mislim da opet ništa nismo rešili, samo smo preimenovali problem, prenamenu tih sredstava, a ako se troše kao što se do sad trošili, oporavka i rešenja nema. U zadnjih nekoliko dana po okolnim selima kao i po gradu Bosilegradu kretaju se ljudi koji prikupljaju potpise u ime Aleksandra Vučića kao podršku. O čemu se to radi? Da li je vam poznata ta informacija i to nešto? Ja sam čula da kruže spiskovi. To je nešto tipično za način rada pokreta To smo mi ili Miti DSS-a, ne znam već kako se oni deklarišu, nekad ovako, nekad onako. To je svojstveno njima da svaki put za bilo šta, za razno razne podrške, referendume, suprostavljanja određenim institucijama i tako dalje, oni, pošto imaju izuzetno dobru mrežu, jako puno ljudstva, imaju kapaciteta i onda oni krenu od kuće do kuće i skupljaju potpise. Mislim da to u ovom slučaju nije način, imajući u vidu da su to tabele koje nose samo ime i prezime i stoji potpis iza, a u nastavu ne stoji ništa i onda to može u jednom trenutku, postoji mogućnost da se to u neke druge svrhe zloupotrebi. Tako da to je nezvanično što sam ja čula, detalje u vezi toga ne. Tačno je, i DSS ima svog predsjedničkog kandidata, međutim, koga će ovaj naš pokret ovde da podrži, to je na njima i to je pitanje koje treba njima da postaviti. Nama će biti drago ako podrži naši kandidat. Koristim priliku da pozovem sve glasače na teritoriji opštine Bosilegrada da na izborima 2. aprila izađu na birališta i da zaokruže broj 6 predsjedničkog kandidata Aleksandra Vučića. Zaokruživanjem broja 6 daju svoj doprinos nastavku teških reformi koje je ova vlada na čelu sa Aleksandrom Vučićem započela i to je put ka napretku, ka ekonomskom oporavku države, to je put za bolju budućnost i za nas, i za našu decu, i za pokoljenja koja dolazi, koja će dolaziti, jer nemamo prava da uništavamo, da rasturamo, a obavezu imamo da gradimo, da pravimo, da stvaramo. Jer ono što mi danas stvaramo, to je temelj za neke buduće generacije koje će doći iza nas. Da li je u najavi da neko iz vlade, iz SNS-a će posetiti naš grad u toku kampanje? Mi smo svo ovo vreme bili aktivni i uzeli učešće u svim mitinzima koje je naša stranka i koalicija organizovala od Vranja do Beograda. Imamo najavu za posetu našoj opštini, međutim, sve dok to nije konačno, ne bi sada o tome. U svakom slučaju, mi smo aktivni i radimo na terenu. Evo, idu malo pre, smo imali štand u centru grada i svoje aktivnosti nastavljamo do izbora, naravno, a svoj rad i posle izbora. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam.